Čast mi je da vas pozdravim u ime kolektiva naše škole koja danas obeležava svoj 35. rođendan i s ponosom nosi ime velikana srpske pismenosti i kulture Vuka Karadžića. Da bi jedan narod išao napred, posle hleba glavna stvar treba da bude škola, a učitelj, odnosno učiteljica, prva osoba posle roditelja. Za proteklih 35 godina naša škola se rukovodila upravo tim motivima. Iza nas su kvalitetno izvedene generacije sada odraslih, uspešnih i dobrih ljudi, a verujem da ćemo se ponositi sadašnjim i budućim generacijama naših učenika, kao i da će oni s ponosom govoriti o svojim nastavnicima i danima provedenih u ovoj školi. Nama je svake godine obeležavanje dana škole sveča i trudimo se da ispunimo jednu celu radnu nedelju raznovrsnim aktivnostima. Tako smo i ove školske godine u ponedeljak organizovali sportske aktivnosti za sve učenike od 1. do 8. razreda. Aktivnosti su malo zabavnijeg karaktera, ali svakako su bile u pitanju takmičarske neke discipline. U utorak smo imali, kao što možete vidjeti na ovom panovu iza mene, radionicu kaligrafije, gde su učenici starijeg uzrasta od 5. do 8. razreda vežbali, odnosno okušali se u toj veštini. Trećeg dana Vukove nedelje bilo je organizovano takmičenje u brzalicama u dve kategorije. Izabrani su najuspešniji učenici kako u starijem, tako i u mlađem uzrastu. Istog dana birana je najlepša učionica, a proglašenje pobednika i nagrađenih za najlepše učionice sledi danas. Juče, četvrtog dana, bilo je takođe veselo i svečano. Ugostili smo učenike iz osnovne škole Hero Ivan Muker. Učenici su bili starijeg uzrasta od 5. do 8. razreda i za njih smo organizovali kviz o Vuku Karadžiću, a i iz drugih nekih oblasti, tako da je bilo interesantno da se učenici nadmeću i u znanju. A danas nam je naravno najsvečaniji dan. Danas imamo svečanu priredbu, ugostili smo i neke goste iz lokalne samouprave, iz drugih škola, tu su naši učenici. Odgledat ćemo jednu pozorišnu predstavu, a nakon toga direktorka će nagraditi najuspešnije učenike koji su tokom cele prošle školske godine osvajali neke nagrade na takmičenjima. Smo se nametali u sportskim igrama, u utorak smo pisali ukrasnim pismom, u sredu smo se nametali...